neka primi porodica od gruva saučešće od mene i žao mi je što je čovek poginuo, bio je dobar čovek, pravi umetnik, voleo sam njegove pesme da slušam, spotovi su mu super, dobar je čovek i dugo je na sceni i žao mi je što je poginuo i neka je večna slava.